pozdrav svima, vi gledate novi video, a ovog puta... Ne, nećete. A ovog puta, kao što možete vidjeti u naslovu, danas ćemo da radimo nešto jako interesantno. Naime, ovog puta sam odlučio da uzmem svoj dobri laptop od 5 kila iz 2010. godine i da na njemu otvorim ovu svoju stranicu na usput moj Instagram. Ako niste zapratili, molim vas zapratite, hvala. Uglavnom, na Instagramu sam jednom davno objavio ovu fotografiju i napisao na njoj: pišite dole pitanje za Q&A. I vi ste to naravno odradili, ali jedini problem je to što ja nisam taj Q&A nikad napravio. Ali ja znam da se vi nećete ljutiti. A pored toga što se nećete ljutiti na mene, znam da ćete da se subscribe-ujete i da lajkujete današnji video! Kako mislite da nećete? Nećete? Jel nećete? A? A hoćete? E pa hvala vam, baš ste srce! Ha. Uglavnom, hajde da pređemo na pitanja! Usput, neću bacivati pitanja na ekran da ih vi možete pročitati, zato što nemam vremena da toliko editujem, zato što se ja nalazim na moru i moram malo da i ja da se okupam i znam da se neće ljuti da ćete ogledati video do kraja, hvala. Ok, najbolji ljubimac kaže: koliko imaš godina? Really? Stvarno ne znate koliko, zanima neko ko ne zna. Ja imam 20 godina, 30. oktobra punim 21. I 30. oktobra imam da napravim neki video koji će da bude toliko strašan da bukvalno će da se pamti. Ok, idemo dalje. Salihović H kaže: da li si imao prilike da pričaš sa nekim poznatim fudbalerom, teniserom, košarkašem? Ne. Spavaš li mirno, bratu Gajiću? O, da! Da, pa eto, ako se Đota može okarakterisati kao futbaler, neki eto Đota, šta će ovo nešto šuta, onu lopticu? A Harudin kaže: pitanje, kako si tako dobar youtuber? Oh my god, hvala Harudine! Joj, zašto ovo prelazi u narcizam, niđe veze, mislim, hvala Harudine, nisam znao da sam tako dobar. Kako si došao do ideje da budeš youtuber? To je interesantno. Bukvalno ne zna se kad sam ja... Kada je Bracu postao youtuber? Pa niko ne zna. Bracu je negdje između 2013. i 14. godine odlučio. Jednostavno mu je prevagnulo. Šta je prevagnulo? Jele, lupam, bog te mazo. A Milijanko? Milijanko? What? Interesantno ime, znaš nekako. Milijanko! Da, Milijanko kaže: jesi li ikad pao na glavu? Ne, skoči na glavu. Stvarno, Milijanko? Kako te nije sramota? Ja možda jesam lud, ali nisam glup! Joj, a gledaj ovo, Zunička kaže da ima... Ne, nećete vidjeti moju glavicu. Da imaš birati između Dubaja i Majamija, gdje bi otišao? U Majami, definitivno. Mislim, da. Da li možeš napraviti skup u Novom Sadu? Trenutno sam u Budvi. Možda, niđe veze. Doću helikopterom iz Budve. Moj privatni helikopter. A gospodin Petrović 10 kaže: da li te majka odrobija posle snimanja, posle pravljenja slajma? Pa, s obzirom da slajm obično završi po krevetu, da završi po zavjesama, da završi po prozoru, zato što ja to ne znam da pravim fino, da, mama me odrobija. Niđe veze, mrtve. Kad će biti to temija u klipu? Kad budem pravio skup u Novom Sadu? Braćo, kako se zoveš? A futbaler Andra kaže: kakav si džak bio u školi? Džak u školi. U srednjoj školi sam prolazio četvorkom, prvi, drugi, treći razred, a četvrti trojkom. A u osnovnoj školi četvorkom, da. Ne, do šestog razreda, uključujući i šesti peticom, a od šestog do devetog, da, mi imamo deveti razred, nažalost, do devetog je bila četvorka, da. Koji ti je omiljeni sport osim parkura? Bukvalno nemam omiljeni sport. U fazonu, trenirao sam fudbal 2-3 mjeseca i ne želite da čujete šta je tu bilo.
Pored toga, trenirao sam i streljaštvo, ali u fazonu kad sam bio skroz mali i... Šta sam ono još trenirao? A da! Ništa! Niđe veze. Idemo dalje! Koliko si visok i koliko imaš kilograma? Joj, to je dobro pitanje. Visok sam 100, možda 190... Da, 190, a... Kilogrami, to je malo diskutabilno. Mislim da sam smršao, ali ovdje nemam vagu. A gospodin Milenko pita, braco, da li imaš kućnog ljubimca i ako imaš, kako se zove? Nažalost, gospodin Gajić nema kućnog ljubimca, razmišljao sam da nabavim malog majmuna, ali živim sa mamom, tako da pored slajma koji stalno raznosim po prozorima i po zavjesama, majmun bi pokidao i zavjese i razbio prozor i izašao i pobjegao. A onda sam razmišljao da nabavim ježa, zato što jež realno onako fino izgleda. Ali na kraju ipak ništa od toga, zato što ja radim daily upload i ja nemam vremena za ljubimce. Ha, niđe veze. Idemo dalje. Koliko košta braco Gajić majica? 10 eura, to jeste 17 maraka. Da. Ili 1150 dinara sa poštarinom. Ono kad znaš sve cijene, niđe veze. Braco, kako se zoveš? A Maja Stojanova 45 ili je Stojanova pita, da li imaš u planu meetupove i gdje? Imam ideju možda da pravim nešto, ali trenutno je malo frks, to jeste frka, da napravimo bilo što, zato što ono realno bilo gdje da napravimo neki skup, doće vas previše i onda će da dođe policija i onda će konačno da me uhapsi. A gospodin Batinić M je postavio dobro pitanje. Da li si ikada razmišljao o 1 milion subscribera? Jesam skoro, prije neki dan bukvala sam konto. Bilo bi super kad bi do jula sljedeće godine došlo do milion. U fazonu to bilo top. Ono, zapišite negdje. Zapišite negdje. Jel tvoje pravo ime, braco? Nije. Dobro je više, pa šta ste zapijeli? A Dina nas pita, to jest me pita, da li si se posvađao sa Džotom? Može pozdrav. Veliki pozdrav za Dinu. Da, s Džotom sam se posvađao. Ima da ga polomim. Niđe vezi. Ko se posvađao s Džotom? Šta lupanje? Fikcija! Lupanje! Hoćeš li kad dolazit u Šibenik? Možda. Kako ti se zove rođak? Aleksandar i Tomislav. Da li te je policija ikada uhvatila zbog parkura? Ne. Gospodin Matej kaže, crna ili žuta? Pa možda bolje je crna, zato što kad bi rekao žuta, vi možete da kažete svaki muta nosi žuto i da me onda tako ponizite, niđe veze. Idemo dalje. Tako da uglavnom biram crnu, da. Uradi salto i voliš li burek? Volim burek, idemo dalje. Caja kaže, samo ću da ti kažem da si prelijep, obožavam te, pozdrav. Hvala Cajo. Sestro, nije, što se... uradi salto unazad sa veće visine. Ovo nisu izazovi, druže, ovo je Q&A. Da li si ikad prebio nogu ili ruku? Jesam ovdje ovu kost, ključnu, prsnu, ključnu, kuk, kako se zove ovo? Butna? Niđe veze. Ovu kost sam ovdje u fazonu napukla, mi iščašio sam rame načisto. Ne znam, jesam pravio story time o tome, ako nisam, mogao sam uskoro. A gospodin Borislav pita, da li planiraš neki novi serijal na Balkanu? Na Balkanu. Na kanalu. What? U fazonu i na Balkanu. Planiram par serijala, u fazonu svidjet će vam se. Neću ništa da otkrivam zato što će možda neko da me iskopira. Ali uglavnom neće, nadam se. Neću ništa da vam otkrivam, ono, jako interesantno i znam, svidjet će vam se sigurno. Zato što ću da spominjem vaše gradove. Bukvalno sad se svi pitate šta je. E pa vidjet ćete. Uglavnom, usput, pored toga, imam još milion ideja, vidjet ćete. Idemo dalje. Gdje živiš? U Bijeljini, u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini. Šta te je natjeralo da radiš parkour? Djevojke koje su me stalno ganjale kad sam... Joj, bože. Kako si? A evo, dobro. Joj, danas sam zaspao na plaži, brate. Zaspao ja na plaži, ostao jedno 45 minuta na suncu. Izgorio sam, znači, neću vam pokazivati svoje grudi, zato što su mišićave, ali uglavnom, znači, ono, izgorio sam ko budaletina. Ne znam jel se vidi na faci fazonu, ne vidi se, nisam. I uglavnom da, nadam se da mi je dan,
Udavi se. Nadam se da vam je današnji video bio okej. Okay. Ono, odgovorio sam malo, jer ste mi tražili Q&A, vidio sam u komentarima. Dosta! I da. Ono, je mjesto još šta da kažem. Zapratite me na Instagramu, pišite nova pitanja, čisto onako da ih imam. I... Vidite, gledajte neki sljedeći smiješni bratski video. Da, jučer sam pravio neke prankove, nešto sam se pravio nenormalan. Idite, pogledajte skroz lud video. Ukoliko ne želite... Biće problema. I da, eto, lajkujte današnji klip, subscribeujte se, idite gledajte neki sljedeći bratski video. Rekao sam 100 puta. Vidimo se!